Izložbena postavka 100 žena, 100 minijatura ukazuje na činjenicu da je moguće revitalizovati kulturno nasleđe i osavremeniti izradu tradicionalnih rukotvorina. Njen širi značaj ogleda se u činjenici da pruža podršku ženama u ruralnim područjima da nastave sa proizvodnjom kvalitetnih rukotvorina koje su danas gotovo prestale da se izrađuju. Mislim da je posao etno mreže misionarski, verujem da smo svi na dobrom putu. Rekoh, ova izložba je druga po redu, nagrade su jako stimulativne bile. Ja mislim da će ovo postati tradicionalna izložba, mi ćemo se truditi i veliko je uopšte interesovanje za ovaj vid izložbe. Negotin je prvi grad koji je nakon te velike beogradske izložbe ovu sjajnu, veliku malu izložbu minijatura 100 žena sa 100 minijatura došlo u Negotin. A ja bih vam skrenula pažnju još na nešto. Ovo ovako opremljeno u ovom prostoru može da bude opomena da mi sve ove stvari ne moramo da gledamo kao dela primenjene umetnosti, nego možda kao jedan umetnički eksponat i da se nađe nekad u našem interijeru, i ovo sve ovako opremljeno jako dobro stoji u najsavremenijim interijerima. Pre izvesnog vremena sam shvatila da mi prosto nedostaje rad rukama i krenula sam da i ja radim nešto u tom smislu. I shvatila sam koliko mnogo žena ima koje imaju fantastične darove. Etno mreža okuplja takve žene i to je fantastično. Mi smo u predvorju Evrope, što kažu, čekamo, pucamo na vrata, vidjet ćemo kada će da nas puste, ali mislim da treba tamo da odemo sa onim što je naše, što je naša tradicija, što je naša posebnost. Ne treba da se trudimo da ličimo na bilo koga tamo, treba da odemo sa ovim. Svakoj ženi savetujem, koja god mi se obrati, a mnogo mi se žena obraća, uvek kažem samo napred, radite, šta god izađe iz vaših ruku, bit će zlatno, verovatno, i to je nešto što opušta, nešto što raduje. Ja lično mislim da lepota spasava svet. Tako da ova lepota koja je pred vama će sigurno ulepšati život i vama i mnogima koji dođu na ovu izložbu. Dozvolite mi da proglasim ovu izložbu. Izložba 100 žena, 100 minijatura je posvećena ženama, nosiocima domaće radinosti od praistorije, od kada datiraju i stari zanati do današnjih dana. Deo je projekta koji ima za cilj osnaživanje udruživanja žena proizvođača rukotvorina u partnerskim opštinama Istočne Srbije, kao i tima koji koordinira rad etno mreže. Ova asocijacija inače kroz svoje projekte organizuje edukaciju za žene u tehnikama starih zanata. Finansijer projekta delegacije Evropske unije u Srbiji je za autorke 5 najboljih minijatura obezbedila vredne nagrade koje su im dodeljene tokom trajanja Beogradske izložbe.